Dešavaju se mnoge stvari. Od njihovih pretnji do svega drugog. To u Dečanima. Mi imamo analizu kretanja i dva lica sa tablicama Novosadskim. Nisu bili ni na 500 metara blizu do izvorišta vode. Dakle, ali čekamo da slušamo šta će sve da kažu. Čekamo, slušamo. Znate, ako ste pratili juče, došlo je do žestokih uvreda između predsednika Republike Hrvatske, članova predsedništva Bosne i Hercegovine, i to traje sad već 2-3 dana. Onda se dogodilo to da je kantonalna policija kantona Sarajevo uhapsila šefa državne bezbednosti Bosne i Hercegovine. Niti imam pojma zašto, niti me to zanima. Onda ste u izjavama njihovih najvažnijih političara čuli da iza toga stoji Srbija. I kada to čujete sve iz Prištine, kada ovo sve čujete iz Sarajeva, i da niste u stanju čak ni da uvežete to sve, da ne razumete kako je to moguće da nekome padne na pamet. A onda vidite u nekim tajkunskim medijima ovde u Beogradu koji kažu i raduju se, kažu pa Kurti ne žuri sa dijalogom jer on u stvari čeka promenu vlasti u Beogradu. Zato što zna da Vučić neće da mu da ono što bi mu dali neki drugi koji bi došli posle Vučića. Pa se pitate da se vi to žalite ili se radujete tome. Kada sve pogledate to što se zbiva, onda vam je jasno pod kakvim smo pritiskom i koliko odgovorno i ozbiljno moramo da se ponašamo u narednom periodu i koliko je teška i nezavidna politička pozicija Srbije u ovom trenutku po pitanju regionalne stabilnosti. Vi vidite kako se svi naoružavaju. Ne smeta nam, ali želim da konstatujem da i Albanija kupuje barjaktare, da su Turci i Amerikanci dostavljaju značajno oruđe i oružje Albancima na Kosovu, od vozila Vuran do Hamera i svega drugog. Nije to za nas prevelika pretnja, da budem sasvim otvoren, ali takođe ukazuje na to da je neophodno da imamo visoku dozu obazrivosti, pažnje i da precizno delujemo u budućnosti. Mi smo jutros imali sastanak u Generalštabu Vojske Srbije, analizirali sve sposobnosti vojske naše, radimo na tome, još mnogo problema imamo, ali snaga naše vojske je danas neuporediva sa snagom koja je bila pre 10 godina ili pre 20 godina.